Ćao drugari! Dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite, nalazimo se ispred sajma i mislim da vam jasno gdje smo došli. Došli smo na sajam knjiga. Tako je, danas je posljednji dan sajma i sigurno da će biti velika gužva, a mi čekamo jednog gosta u ovom videu koji će vrlo brzo da nam se pridruži i da snima video danas sa nama. Idemo da prošetamo po sajmu, da vidimo da li ima nekih... E, ovo je taj gost. Ćao. Mislili smo da ćeš kasniti pa smo krenule same da najavimo vlog. Ja sam tačan u minutu. Karta, ne nema veze. Nema veze. Možemo povedemo nekoga. Da, možemo nekoga da povedemo. E, idemo sad unutra i sve vam snimamo. Moramo da naglasimo zašto je baš Ivan gost u našem današnjem videu. To je zato što Ivan uskoro završava fakultet. Nadamo se. Nadamo se, da. Ćeš mi kažeš koji fakultet učiš? Pa ja sam student sportskog novinarstva na Fakultetu za sport na Novom Beogradu. I četvrtu godinu trenutno pohađam, prve tri sam završio, tako da ostala mi je još jedna da je završim u potpunosti, da te kažem, nadam se, ali ajde negde je plan da do narednog leta, jesen i to završim. Dobro. Ja rekla sam što te prekidam kad smo snimali obrnuti dvoboj da može neka dovoljna za meni, tako zato što je... Tako je, tako je, tu smo. Svarski dovoljno, tako da... Ovo je stalna praksa. Da. A reci mi, kako si ti zapravo odlučio da pored fudbala da ideš na fakultet? Pa ne znam, negde sam prosto i kroz detinjstvo bio odličan učenik, tako sam delom i vaspitan da je obrazovanje jedna zaista bitna stvar i mislim da jeste, što za svaku osobu ponaosob, tako i za sportiste. I prosto negde mislim da može da se uskladi, naravno ne sada da ja neki državni fakultet ili nešto mnogo ozbiljnije studiram na ovom nivou, ali prosto nešto što mogu da uskladim sa sportom, to je upravo to sportsko novinarstvo, gde sam se ja i pronašao i ljudi upravo iz čita organizacija, profesori, katedra, zaista mi izlaze maksimalno susret i prosto eto, spoj dobrog i korist. Da li imaš neke povlasti zato što si igrač Zvezde? Nažalost, nemam u tom smislu, ali imam, ne samo ja, nego svi sportisti koji pohađaju fakultet, jeste da imamo u smislu termina, kada smo na pripremi, imamo utakmice, vikendom putujemo, često nismo na fakultetu i onda u tom smislu nam izlaze u susret da pomere termin, da nađe neki drugi način da to odradimo, ali što se tiče same nastave i svega, sve prolazim isto kao redovan student. Super. Dosta smo šetali sajmom i videli dosta zanimljivih knjiga. Usput smo saznali da si ti bio učesnik u pisanju jedne knjige koja treba tek da izađe, pa nam reći nešto malo više o tome. Jeste, pa već smo pomenuli fakultet moj za sport, gde smo u okviru predmeta kod profesora Slobodana Penezića imali da prosto zajedno s svojim kolegama pišemo knjigu na temu da li smo za ili protiv stranaca u nacionalnim selekcijama, gde smo kolege i ja radili intervjue sa raznim sportistima, trenerima, funkcionerima u okviru Saveza kroz mnoštvo sportova i upravo eto, ona će, nadam se, uskoro izaći, još čekamo da se ištampa i privodimo kraju čitavu realizaciju knjige, ali eto, bit ću svakako da koautor, što se kaže, i sa druge strane sajma da se nađemo za neki put. Lepo. A reci mi, kako će se zvati knjiga? Pa još ne znam, verovatno će, zavisi, to određuje sam profesor na kraju. Mislim da će biti svakako u tom maniru pitanja da li smo za ili protiv, ali ostane profesor da to definiše do kraja. Super, moraš doneti tu knjigu. Hoću, naravno. Da biti primarite. Hoćete, naravno, a mnogo će mi zanimati i obeći da će iskreno reći da li je dobra ili ne. Dosta nas zanima da li ima neko od tvojih saigrača, da nam ti možeš najbolje reći ko voli da čita i tako, ali budi iskren.
hoću. Ali tu moram da razbijem predrasudu, kao što je i stvar o školovanju, zaista ima dosta igrača. Evo, mislim, vi ste svedoci kada putujemo, često smo u avionu, autobusu, na raznim gostovanjima i tada je prosto i najviše, ili pripreme, kada su tada imamo najviše vremena da čitamo i eto, trenutno ono kog bi izdvojio, čini se dosta knjiga koje čita, sviđa, jeste Jovan Štirić, često smo i cimeri. Stvarno? Da, super. I evo, baš sad kad smo bili u Subotici pre neki dan, čitao je Životinjsku farmu od Orwella, tako da to je verovatno jedan od bestsellera na ovom sajmu. Da li preporučujete jedan drugom knjige? Pa upravo, da, upravo. Super. Ili on meni ili ja njemu, kada pročitamo, onako, iznesemo utiske i na osnovu toga odlučimo da li ćemo pročitati dalje. Evo sad te pitam, šta ti voliš najviše da čitam u slobodno vreme? Da li možeš nešto da izdvojiš? Pa možda su to neki romani, evo ajde da izvojim najdražu knjigu svoju, to je Grof Monte Cristo Aleksandra Dime. To je eto, knjiga koju sam više puta pročitao i zaista eto, ta neka slična tematika, isto od njega je i Tri musketara, čuvena priča, tako da to je možda žan koji najviše volim, a da zavisi, često čitam naravno stručnu literaturu za fakultet što mi je neophodno. Ili eto, prosto, na primjer, sada skoro sam čitao od Ivana Andrića Znakovi i pored puta, to je tako neke poslovice, psihologija je danas najzastupljenija. Tako da raznovrsno je, kad god mogu gledam da pročitam neku novu knjigu, neki novi žan, ali kažem, ako bi morao da biram, onda bi to bili verovatno neki romani klasici. A kada si bio mali, da li si volao neke posebne knjige ili lektire, možda Mali princ, to svi vole? Nego stvarno ja sam čitao knjige kroz klub, i sve te lektire i voleo sam da ih pročitam. Prva knjiga koju znam da sam pročitao, koju su mi roditelji generalno preporučili i koju sam sam od početka do kraja pročitao, je bila malo veća, jeste Charlie fabrika čokolade. Stvarno? Da, tako da eto, od malena tu knjigu volim, sad izašli onaj film skoro volim kao koji govori o tome, tako da to je neka prva knjiga koju sam kao malo pročitao. Super, ajmo sada da pročitamo, možda nađemo baš neku zanimljivu knjigu. Idemo dalje. Drugari, mi smo završili naš obilazak sajma, vidjeli smo jako zanimljive knjige, a sada bi ostavili Ivana da se malo odmara jer im je danas slobodan dan. Mislim, znamo što smo te ukrali na neko vreme, ali nadamo se da ti je bilo lepo. Jeste, mislim, i zanimljivo iskustvo, verujem da i vama. I mi smo saznali nešto novo tebi danas. Novi drugari, naravno. Da. To je najvažnije. Super. Želimo da vas pozovemo na naradne utakmice, hoćeš ti da spomeneš? Evo, ajde, iskoristit ću priliku, da, i u sredu sada u okviru kupa utakmice protiv Odžaka i kasnije u subotu igramo verovatno i derbi kola protiv Vojvodine, tako da... I nakon toga Liga šampiona. Nakon toga dolazi Barcelona, jeste, tako da eto, vezujemo tri utakmice na Marakani i naravno, kao i uvek, želimo vas u što većem broju, dobrodošli ste. Tako je. Sreće i vidimo se uskoro. Hvala, ćao!